Obećali smo vam danas i razgovor sa đacima prvacima, odnosno da vidimo kako je protekao prvi školski dan i to ćemo upitati. Ja moram malo da privatizujem ovaj segment, pošto nismo obavili ovaj razgovor, moj sin i ja, pre dolaska u studio, pa da počnemo ovako. Sa nama je Relja Kostić, dakle, moj sin, to moram da naglasim. I da te pitam, Relja, hajde da nam svima kažeš kako je bilo danas u školi? Super! Šta ste radili? Pa nismo učili, ali danas smo predstavljali u školu. Imali ste jednu pesmicu da otpevate, je li tako? Da. Koja je pesma bila? Ne sećam se, ali nešto... Ali sad sam se setio. Ajde, te čujem. Broj tri. Mi smo najbolji. Prvo tri, misliš? Da, prvo tri. Mi smo najbolji. Dobro, vi ste carevi što se mene tiče. Sad reci mi, išao si u vrtić, išao si kasnije u predškolsku, tamo si imao mnogo drugara, je li tako? I gde su sad ti drugari, je li su neki od njih u školi? Pa dva su u Knez Lazarevoj, a dva su sa mnom u odeljenju, a tri su razdvojena. A gde ideš sad u školu, samo da kažeš ljudima? U Dulovu. U Dulovu. Znaš li kako ti se zove učiteljica? Kako? Rada. Rada, okej. Reci mi, danas niste imali ništa, niste učili. Šta ćete raditi sutra? Sutra? Ne znam ni ja. Što? Ne znam, mislim da ćemo neke knjige. Nešto ćete iz knjiga da čitate, ili tako da radite? Da. Juče je bila samo priprema. Aha, samo priprema. A juče ste išli da upoznate učiteljicu, ili tako? Da, i da se pripremimo za danas. A dobro, si se ti pripremio, samo mi reci, imaš sve, ranac i ostalo sve. Ranac, pernica, sveska sa kvadratima za matematiku, ovaj za... Časove. Za časove srpskog u liniji, je li tako ona jedna? Da, ona je Spider-Man. Aha, a sve su sveske, znači u znaku Spider-Mana. Dobro. Reci mi, šta ti se najviše sviđa od tog školskog pribora? Je li ranac ili šta? Pa ne znam, nekako pernica. Pernica, pa lepa je. Ja sam je video, garantujem, mnogo je lepa pernica. Ranac i pernica. Ranac mi je 3D, a pernica... Mi se isto sviđa. Dobro, šta očekuješ ti od škole? Hoće li da bude naporno? Da, imaju isto neki veliki đaci su okačeni. Čim kada uđeš u školu vidiš, kada okreneš se levo, vidiš te đake da su bili isto kod naše učiteljice. Od kad im... Oni su najbolji đaci. Hoćeš da budeš najbolji đak ili da budeš onako dobar? Najbolji tako. Najbolji tako, ali te ne mučim više, je li bilo dosta? Ne. Ne? Dobro, hoćeš ti mene nešto pitaš? Kaži, ajde, sad si ti voditelj, izvoli. Šta, tata, ti radiš ovde na poslu? Pa, ja ovde radim, a šta si zaključio? Šta misliš, kako izgleda moj posao? Super. Ne bih da ti savjetujem da radiš jednog dana ovo, ali jel bi voleo? Čekaj da ti nešto pitam da te šapnem. Da mi šapneš, hajde. Samo da ne oborimo nešto. Dobro, hajde ovako ću, ja ću ovako. Malo bliže, molim te, pošto ne mogu zbog... Samo pomeri taj jastuk. Aha, znači da me nešto pitaš, a da niko ne čuje, jel tako? Dobro, hajde. Ovako ćemo, opa, hajde, priđi. Televizija pruga, televizija pruga, da. Televizija pruga, tako se... Ko je kod mene beše? 636, to ti je broj gde možeš da gledaš. E, tako. E, ima sutra da uključim. Misliš da premotaš? Da. A bit ćeš i na YouTube, bre, čoveče. Stvarno? Dobre. Možda će me videti moja učiteljica. E, to ćeš da im mahneš sad. E, tako, to je to. Relja, hvala ti mnogo, želim ti mnogo petica u školi, mada su sad opisne ocene, znači želim ti mnogo zvezdica, laži? Laži. Nemoj još to da skideš, samo ja nešto da kažem. Nemoj još, samo budi tu miran. E, to. Dakle, čuli ste kako je protekao prosječan dan đaka prvaka u Lazarevcu, boga mi, u ostatku Srbije. E, sad idemo na prvo školsko zvono, dakle...
Naša Milica je spremila priču i čini mi se da imamo pokrivalicu iz osnovne škole Vojislav Voka Savić u Lazarevcu. Dakle, tata, danas je... Molim? Imamo još jednu učiteljicu. Još jednu učiteljicu imamo? Isto se zove Milica. Da, ovo je naša koleginica Milica koja će, ja mislim, jednog dana biti učiteljica, pa ti ona možda... to. Dakle, idemo da čujemo Milicu. Kako je proteklo, kako je protekao prvi školski čas danas u Srbiji, dakle, u školama?